Eh sì, salvo. Jessy, ceccia, Jessy. Stai ma salvo. Nista con te be. Nisto ni kod mene. Evo sad se upalilo. Uj, gdje je bila dosa? Spavala. Što? Pa što, kako misliš što sam spavala? Šta ima Savo kod tebe? Nema ništa, evo tako. Ajde, Savo, da me pobediš. Cecu, ja sam zaboravio sve o tebi. Odakle no biti? Iz Beograda, Savo, da li je moguće da si zaboravio? Evo, vidi šta mi se dešava. Počeo sam sve da pišem s kim igram i kako se koja zove. Da li je moguće, Savo? Ceca, B-O-G, Beograd. Pa sam te zvala, Savo, da dođeš da živiš kod mene u Beograd. koje godište? Au, Savo, imam 35 godina, Savo, 88. 88. Slobodna. Naravno. SLUB. Djece. Jedno, Savo. Približno. Jedno. Muško, žensko. Žensko. Ženski pol. Ž. P. Godina. Ko? Pa rekla sam ti koliko Beća, je. A, Maća, 13. ma, 13, 13. 13, 13, Savo, ti Maća. sve pišeš podatke. Moram, sledeći put kad te dodam, kaj, e, Ceco, gdje Maća od 13 godina, šta ima, kako radi? Aha, to da znaš unapred, jel? Garava ko noć, moram napisati, da si mi garava ko noć. Srce moje. Ga, R, A, V, A. Hvala, bude, hvala svima. Vahi. Silikon ili priroda i to da upiši? Prirodno, Savo, kod mene ti sve Priroda. prirodno, Savo. Dojke ki šljem. Kako? Dojke ko šljem. Dojke ko rudarski šljem. Hvala, Labude. Aj, čim se baviš, neću te pitati tu. A ne bi ti ni mogla reći u lajvu. Eto. Prošli put si mi obećao da ćeš doći kod mene u Beograd. Zaboravio, e, sad ću ti poruku privatno poslati, pa ćemo broj mobilnog aparata da zamijenimo. Može, može. Nego reci ti meni kakav si ti u krevetu. Spavam ko zaklan, ako vjeruješ. Ja, onda smo tu Ne isti. vrtim se, neću te udariti. Ja, isti smo, odlično. To mi se najviše sviđa. Neću te, ne gicam se kad spavam. Ali samo Krčiš se spavaš? ti kad spavaš. Reci mi, jel samo spavaš u krevetu ili... Iskočim ponekad. Ema. Pa meni treba neko ko će da radi. Gdje da rodi? U krevetu. Čibe! Čibe! A? U krevetu, Savo, u krevetu. Pa mora ci to, nema komšiluk mi je tanak. Joj, moja mama, ti mene na muke stavljaš. Zašto, Savo? Pa nemam komšija, tanko sve. Šta će mi komšija pored tebe živog? Pa vidi da spavam ko zaklan. Tiraj se, pored mene ti ne bi spavao. Oj, pa kako bi ujutru ustao na posao da Ne radiš? sekiraj se, radio bi kao singerica. Veruj mi.
I to bi Svoj zajeo moram, više i udarova i moram njegovoj upisati, deoci. moram upisati opasna u krevetu ki bomba. U, vatrena, slobodno upiši. Hvala svima. Pero, Saki. Snipe. Dobro. Labude, ružice. Hvala vam. Bi li ti došla vamo da živiš kod nas u Bosnu, Maju? Hoćeš još jednu, jel? Da, naravno, zašto ne bi došla? Maća morala vodu u školu da idi. Nema veze. Oj, pa ti si ozbiljan kandidat. Joj, Savo. Ja kad sam ti govorila, nisi mi verovao. Pa nisam, ali evo. Kad me to stavljaš na listu ozbiljnih kandidata, jel? Jesi, Savo, ja tebi ni na poruku nisam nekad odgovorio. Nisi, Savo. Jesi mi rekao prošli put, javi mi se privatno i ja ti se javila. Evo se, Ceco, idu četiri srteta direktno za Beograd, znači neću da te lažim, dva, četiri, šest, osam, 10 komada. 10 komada, Ceco, idu direktno za Beograd. Srce moje, evo ti, Direktno za Beograd. poljubac. Evo ja ću poslati. Znaš, game odmah odu, znaš, odmah ću Pa. odmah game, ona je to tako kući, znaš, gdje Da, da da, ti šta zove, radiš, Savo, dođi sjedi tu, vamo. gledaj tu. Šta slušaš? Srce, Pegla! odi sa mnom. Ceco, nisam te vidio ovako uživo kako mi gledaš, ustani tu. Hoćeš cela da ti ustanem? Kako ti je moguće tu? Evo, Savo, sad ti mi Almiri! sve. Evo, Savo. Gde se Tamam. saginješ, Savo? Tamam, rekao. Jel tamam? Ti odgovara? To prima 110-ka čisto. Morao sam malo da vidim i okolo, razumiš me, ne mogu samo ovako. Slobodno ti gledaj. Šteta što ne možeš i da opipaš. Ja sam se podvirio isto kolako da gledam patosim. Ozdo da Videla vidim sam. ja zdrav. Videla sam. Nemoj, ja moram sve da im ja zdravo tu. Šasija kakav je, da nije ispucala, da nije istrula, da nije... E, generalka ne treba još, veruj mi. Hvala, Stojko. A šta je tamo u Beogradu nestašica ovih muškaraca? Velika. Nije Savo nestašica muškaraca. U Beogradu Nego? muškarci... MC... Ja? Nisu ozbiljni. To je najveći problem.